Okej, vreme ide. E, važi. Dakle, jako mi se nije dopalo, valjda sam bio umoran, šta je već bilo, kako sam vam objasnio kontinualizaciju faze. Polako. Šta znači kontinualizacija faze, zašto mi je potrebno? Dakle, šta mi se nije dopalo na kraju prethodnog časa? Početak je bio onako kakav mora da bude, međutim, bila je neprekidnost faze problem. Ok. Prvo, ja vam spomenuh da mene interesuje integral od C1 do C2 od D od LN od C. Dakle, evo ovako, da spakujem to u zakrat. Ok, baš, polako. Šta znači integral od C1 do C2? Kada imate integrale po realnoj osi, situacija je jasna. Ovde vam je x, pa kaže ovako, od x1 do x2, sve u redu. Idemo ovde po ovoj pravoj liniji i to. Međutim, kad imate kompleksnu ravan, više nije pravo, nego je u pitanju ravan. I vi od C1, to C1 je ova tačka ovde, je li tako sam ja značio negde? Ne, ovo sam samo strelica. Dakle, ovo je recimo C1, ovo ovde će biti C2. Dakle, od C1 do C2 vi možete da idete različitim putevima. Dakle, evo ovde da improvizujem sada C1, C2. Možete da idete ovim putem, možete da idete ovim putem. Da li ćete da dobijete isti integral kada idete ovim putem ili ovim putem, zavisi da li ima polova između. Ovo ovde što sam nacrtao je nula kružić. Mi obično polove označavamo sa krstićima. Ako ima polova, dobit ćete različite rezultate. A ako nema polova, i ako je funkcija analitička, onda je integral nezavisan od putanje i onda je situacija, to jest za ovu putanju i za ovu putanju ćete dobiti isti rezultat. Da li je ovde pol, nema veze. Dakle, nije da je nezavisan od putanje, nego ako ove dve putanje ne obuhvataju pol između, dobijete isti rezultat. To ste učili iz kompleksne analize. E sad, šta je ovde problem? Ovde je problem što je moja želja da razdvojim amplitudu i fazu. Ok, to je to. I zbog toga da bih razdvojio amplitudu i fazu, ja neću da gledam Z, nego ću da gledam LNZ. I zato mi je potreban diferencijal od LN od Z. Ok. E sad, ajde da vidimo kako idemo dalje po tome. Dakle, LNZ je rho plus j fi, gde je rho LN mod od Z, a fi je argument od Z. Međutim, to argument od Z namjerno sam napisao sa malim a, a ne sa velikim a. Zašto? Upravo zbog te kontinualnosti. Zašto mi je to bitno da bude neprekidno? Sjetite se, DLNZ, šta očekujem da će da bude? On ima realni deo i imaginarni deo. Zato sam i koristio LN, da bih razdvojio realni i imaginarni deo. I onda imam da je to DRO, dakle promjena realnog dela, plus J puta DFI. Okay. Ali da bih imao DFI, to FI mora da bude kontinualna funkcija. I tu sam se zapleo na kraju prošlog časa, so what's the point, od čega funkcija? Evo ovako. Funkcija od vaše dummy variable. Dakle, ovde sam želeo sa ovom gornjom slikom da vam uvedem pojam dummy variable. Dakle, vi imate neku konturu, a ta kontura je ovo crveno slovo. Dakle, to je C, ova kontura. Ta kontura ide ovim putem. Kako ja definišem tu konturu C? Ta kontura C mi je funkcija jedne promenljive. Zašto jedne promenljive? Zato što imam tačku ovde, tačku ovde. Dakle, ta promenljiva mi kaže koja je tačka u pitanju. Dakle, C od T, dakle imate jednu liniju, to mi je otprilike kao ovo. Od x1 do x2 na pravoj liniji imate koordinatu 1, 1, x. Sada, se nalazim negde u prostoru, ali ne bilo gde u prostoru što mi dve koordinate moraju da definišu, već na jednoj liniji, pa mi je zato jedna koordinata, imam ograničen, imam samo jedan stepen slobode. Taj stepen slobode je ova ovde dummy variable t, dakle glupa promenljiva, i ta promenljiva mi se kreće od vrednosti t1, tako da mi je c1 jednako c od t1, a da mi je c2 jednako c od t2. Dakle, sad uvodim dummy variable kao jednu realnu promenljivu koja mi specificira putanje od c1 do c2 u funkciji te dummy variable i to je to. Ok, to je to. Ali šta ja želim? Ja želim da mi funkcija, logaritam, bude kontinualna na tom delu. Dakle, čega funkcija logaritam? Funkcija lnz. Okay? Dakle, da li je z kontinualna na tom delu? Pa naravno, to je kontinuum, dakle, to je prostor takav kakav je. Dakle, ja se sad menjam, idem po kontinualnoj liniji, nigde ne skačem. Ako nigde ne skačem, ako mi je ova kontura c kontinualna, što opet bi sad krenula matematika, a kako ćemo da definišemo da je kontinualna kontura, da kontura nema prekide i tako dalje? Dakle, ja očekujem da ta neprekidna kontura
kad se krećem po njoj, da mi neprekidno cet. Dakle, ako imam t i t plus t epsilon, da će, da uvek ću moći da smanjim dovoljno razliku od cet od t i cet od t epsilon. Dakle, to je ideja. E sad, šta mora da važi ako je to logaritamska funkcija tog ceta? Za logaritamsku funkciju tog ceta. Šta će biti d logaritam ceta? To će biti d rho. Dakle, d rho, tu ništa nije sporno. Dakle, ako imam cet koji je kontinualna funkcija, kontinualno mi se kreće ovde, onda mi je i modulo cet kontinualna funkcija, što isto naravno jedno 5 sati dokaza može da se sprovede za to. Međutim, problem nastaje s argumentom. Zašto nastaje problem s argumentom? Nastaje problem s argumentom zato što je to multiple valued function, o čemu sam vam pričao. Dakle, u ovom delu neće da nastane problem. Šta mi je ovde? Ovde 45 stepeni, pa malo ide na dole, pa malo ide na gore, pa malo ide na dole i ovde se vraćamo otprilike na 45 stepeni. Dakle, ne bi baš bilo ovako kako sam nacrtao, nego bi malo, prvo ne bi krenulo na gore, nego bi krenulo na dole. Evo, otprilike, dakle, improvizacija, a to ćemo posle da probamo u simulaciji i to bi otprilike ovako nekako izgledalo. I u ovom slučaju neće ništa biti sporno, jer je sve pozitivno, A i B je pozitivno, A i B, realni deo i imaginarni deo, ne treba vam čak ni atan 2, dovoljeno nam je običan atan. Međutim, šta je problem? Dakle, kažem, d ln od c je d rho od t, ništa nije sporno, ok, to je to. A šta je d rho od t? To je d rho od t po dt puta dt, ok. I šta mi je problem? Problem je ovo, d fi od t po dt puta dt. Dakle, kako je da dobijem izvod fi od t ako mi je fi od t prekidna funkcija? Dakle, funkcija može da bude nedifercijabilna, a da bude neprekidno. Primjer vam je modul. Sjetite se toga. Dakle, ovde imate minus jedan izvod, ovde imate plus jedan izvod, ovde nemate definisan izvod, ali funkcija je neprekidna. To je okej. Okay. Međutim, ono što mene interesuje, to je, ako imam prekidnu funkciju, onda nemam šta da pričam o izvodu. Dakle, meni treba ovo fi od t da bude neprekidna funkcija. That's my point. I to je sve što sam htio da vam kažem. A kako ja mogu na bilo kojoj konturi da dobijem fi od t da je neprekidna funkcija? U ovom slučaju mi je to potpuno sve. Međutim, ja mogu da izmislim jednu posebnu konturu i evo da izmislim jednu posebnu konturu i ta posebna kontura može da krene ovako, krene ovako, krene ovako, krene ovako, krene ovako i završi se ovde. Dakle, ovo je cet 1 ljubičasto, ovo je cet 2. I važi, kako će da ide? To cet, ne cet, nego argument cet od t. E sad mislim da je jasno šta sam hteo da postignem. Dakle, ovo ovde će biti fi. Dakle, to je argument koji je jednako ARG od C od T. Ovo ovde će da bude T, da mi variable. I gde sam počeo za T jednako 0? C 1 počeo sam negde otprilike ovde, na 45 stepeni. Ok, što se onda događalo? Onda sam, ako je tu 45 stepeni, onda nemam gde da nacrtam 90 stepeni. Onda, evo me ovde, tu. Onda sam išao na gore, pa sam onda prošao 90 stepeni. Pa sam onda došao do, evo ga ovde negde, na 180 stepeni. E, tih 180 stepeni ja preskačem ako koristim funkciju ARG od C, ja preskačem na minus 180 stepeni. I to mi celu stvar čini nediferencijabilnu i onda posle toga završavam sa nekim negativnim uglom i idem ovako. Šta ja treba da uradim? Ja treba da napravim funkciju kontinuum. Kako mogu da je napravim kontinuum? Tako što ću da intervenišem crvenim flomasterom da ovaj deo krive samo shiftujem gore za 2pi, jer je to ista faza i da dobijem ovakvu kontinualizaciju. Dakle, šta je bila cela poenta onoga gde sam se upleo, gde nisam zadovoljan kako sam objasnio? Poenta je bila da ja dobijem i realni deo, dakle i amplitudu, logaritam amplitude, i fazu, kao kontinualne funkcije dummy variable. Zašto sam se zapleo? Zato što sam hteo da skratim i da vam ne ispričam priču, da postoji kontura, dakle, da više nije integral od x1 do x2 pa znamo šta je, nego da zavisi kojim putem idemo, pa onda postoje uslovi da integracija ne zavisi od puta kojim idemo, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, my point je, hteo sam da imam fi od t kao neprekidnu funkciju. I sada, neću da koristim veliki argument i morat ću malo da pečujem ovaj atan 2 kako bih dobio fi da je neprekidna funkcija. I ću vam to još pokazati na numeričkim primjerima. Ok, to je to. E sad da vidimo gde smo dalje.
Hop, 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 hop. Ja mislim da sam ovo završio. Ja mislim da mi je sad jasnije, ako ništa drugo, motivacija šta sam radio i zašto sam radio, nije formalno matematički dokaz, može i to da se izvede, to jest mogu da vam izvedem, ali će da traje. Ali svi kažu, to će da traje, to će da traje, to će da traje, i onda vam niko nikad ne ispriča i na kraju završite sa time da nikakvi kriterijum kao koristite, ne znate ni šta je, ni zašto je, ni kako je, ni zašto je uveden, ni, niti ste sigurni šta je to što vi radite i zašto vi to radite. Okay. Sad idemo dalje. Glavna stvar koja mi pravi Nikvistov kriterijum jeste princip argumenta. Dakle, ups, pogrešan komaster sada. To je princip argumenta. Evo, princip argumenta. Ok. Jedan uvod je, kaže ovako, uzmem integral po zatvorenoj konturi C, f od c, dc je jednako 2pi j puta zbir ostataka u polonu. Ok? Sećate se toga iz kompleksne analize, odnosno iz matematike. Okay. To je to. To je ono što mi treba. Zašto, kako? Uzmite pa pogledajte na Wikipediji, veoma je jednostavno. Dakle, nije mnogo velika dubina toga, mislim jeste, ne može da se kaže, trebalo je jako puno godina da se dođe do toga, međutim, izvođenja sama nisu beskrajno komplikovana, dakle, nema nekog velikog računa, ima puno razmišljanja, ali nema računa. Okay. Zašto je meni to bitno? Meni je bitno zato što ako nemam polova u konturi, dakle, ako polovi u konturi zatvoreni ne postoje, onda mi je integral c, nije c, dakle, to je ono što sam i ranije grešio, f od c, čekaj, ovako, integral f od c, dc jednako nuli, ako u konturi c, dakle, evo je kontura c, ovde nema polova. Dakle, možete da imate nule, nije problem, ali polove ne smete da imate. Ok? Važno. E sad, posebna priča. Posebna priča kaže ovako, ja ću da se interesujem za integral po zatvorenoj konturi C, ali nije više funkcija f od c, t, e funkcija, nego je d funkcija. A ta d funkcija je ln od c, dc. To je ono što mene zanima. O, pardon. Pogrešio sam sa pozicijom d. Čekajte, sada menjam suvu krpu, to sad, dok menjam tehnologiju, menjam stvari. Integral po toj d od ln od c. Ok? Dakle, ne ln od c dc, nego dln od c. To je ono što mi treba. Greška upisana. Ok. A šta je to? Sjetite se onog logaritemskog izvoda koji sam vam spomenuo na prošlom času. To mi je integral po zatvorenoj konturi c. I sad šta će da bude taj dln od c? Izvod te funkcije. A šta će taj izvod da bude? 1 sa c, a ovde će biti c prim, je tako. Samo što će da bude t, šta će da bude d? Biće d po vašoj dummy variable, odnosno biće d po vašoj konturi. E sad nisam ni to lepo napisao, kako bismo to lepo napisali, dakle f prim od c, samo da vidim beleške svoje, kako sam to lepo napisao, nisam lepo napisao. F od c, c prim. Može. Evo sad, znam. Znam šta hoću. Obrišem ovo. Dakle, ono je bila opšta priča. Sad idemo na posebnu priču. Niko nije rekao da je ovo jednostavno, niti da je pravolinijski. Šta sam opet zaboravio? Zaboravio sam to što meni treba integral po zatvorenoj konturi c, ali ne f od c, nego ln od f od c, i to je od svega toga. E, tu smo. Konačno sam napisao ono što mi treba. Izgleda bolje napisati beleške za predavanje pa ih prepisivati na tabu. Dakle, bit će d od ln od f od c. E, tu smo. Jer ovo izvođenje ne radim svaki dan, uradim ga jednom godišnje i onda posle toga nije mi sveže u glavi za svaki put. Što je jednako, što je jednako. Integral po zatvorenoj konturi c. Pod pretpostavkom da izvod postoji. Da bi izvod postojao, što moram da uradim? Moram da kontinualizujem fazu. Ok? To je detalj. Dakle, to će biti
Sad imam chain rule. Taj chain rule je ono što sam pričao. Biće 1 sa f od z, a onda će biti po chain rule f prim od z, pa će ovde biti dz. Eto, to je ono što sam ja hteo uraditi. I to je to. I sad, šta vam kaže argument principle? Ok, to je to. Kako je za to ima stano? I zašto mi je ovo uopšte bilo potrebno? Pa, bilo mi je potrebno zato što ta funkcija f od c će mi biti moja funkcija prenosa. I sad pogledajte. Integral po zatvorenoj konturi c, f prim od c, sa f od c, dc, je jednako 2pi j. I onda će biti ovde broj zeros minus broj polova. Broj nula minus broj polova u konturi. Čekajte polako, zašto broj nula, zašto minus broj polova? Pa u suštini to je sve prilično jednostavno. Pogledajte, ovo integral vam je zapravo integral po zatvorenoj konturi c, i to je ono što nigde ne napišu, d od ln od c. Dakle, ja gledam šta se desilo, kako mi se menjala amplituda i faza po jednoj zatvorenoj konturi. I ja ću videti da će mi promjena tog ln od c na zatvorenoj konturi biti jednaka 2pi j puta razlika broja nula minus broja polova. Šta vam pišu u, recimo, Wikipediji? Čekajte, gde mi je to? To ovo. Imate na Wikipediji argument principle. I tu je relativno lep članak, relativno podnošljiv, nikakav problem sa njim. Međutim, oni vam kažu samo ovo. I vi se pitate, čekajte, a kakve veze ovo ima sa mnom? A ja zapravo gledam šta se po zatvorenoj konturi događa sa promenom ln od c. A to ln od c, je zapravo jednako rho plus j fi. I fali j, i opet pišem sa fazom prednjača. Plus j fi. Ok? I to je, zbog toga sam vam i napisao ovo. A čekajte, ako je to d ln c, šta će onda da bude integral toga? Pa bit će rho na kraju minus rho na početku, ako postoji nekakva primitivna funkcija, i fi na kraju minus fi na početku. A pogledajte čemu je to jednako. 2pi j broj nula minus broj polova. Što će reći, broj nula je prirodan broj. Broj polova je prirodan broj. Ok? Aha. A šta to znači? To znači da je ovo ovde razlika dva prirodna broja, to je nekakav ceo broj, a taj ceo broj puta 2pi j, to je samo imaginarni deo. Prema tome, rho mi neće učestvovati nigde. Dakle, ništa se neće desiti sa njim. Dakle, promena amplitude neće da se vidi. Vidit će se samo promena faze. I šta je to? To kaže da je promena faze ovog c po toj konturi jednak 2pi puta broj nula minus broj polova. I zato sam vam pričao celu priču oko toga da mi ln funkcija od kompleksnog broja raspakuje taj kompleksan broj na realni deo i imaginarni deo. E, gde sam ovde opet pogrešio? Dakle, nije ln od c, to je ono što sistematski grešim, to ću za sledeću godinu da popravim za predavanje, nego ln f od c, dakle, to je ono što sam zaboravio i što sam zaboravljao, i ovde neće biti ln od c, jer je c argument koji ide po konturi, nego će biti ln od f od c. E, sad smo ga začinovali kako treba i sad je sve u redu. Kažem, nije baš toliko lako, a nije ni nešto mnogo komplikovano. I kako se ovo izvodi? Pa izvodi se tako što, kažete, imate da je f od c ima nulu, kako će da se ono zove, z0, neka bude z0, koja ima red k. Dakle, ima u z jednako z0, dakle f od c 0 je jednako 0. Ali ne samo što je jednako 0, nego se f od c može napisati kao c minus c 0, dakle to je ta 0, na red k, dakle to je k red t 0, puta nekakva funkcija g od c. Ako je to tako, onda možemo da se vratimo na račun ostataka
I šta će da kaže račun ostataka? Kaže, dobro, to je, izvukao sam tu nulu. Šta mi je f' od z? F' od z je sad nije chain rule, nego je product rule, to će biti... To će biti z minus z nula na k puta g od z, pa će onda biti još plus k z minus z nula na k minus 1 puta, pa ovdje k, ovdje g prim od z, excuse me, puta g od z. A koliko mi je f prim od z sa f od z, to mi je jednako z minus z nula na k g prim od z plus k z minus z nula na k minus 1, k minus 1 puta g od z, tu je z da napišem, kroz z minus z nula na k puta g od z. Evo ga. Okay. Što je jednako? E sad da vidimo šta ovde ostane. Kao što vidite, u prvom članu će da se skrate z minus z nula na k. Znači, ostaće mi g prim od z sa g od z. Plus, e, ovo je glavno. A to je k, ali to k će da ostane gore u numerator, u, kako se zove, imenicu, ne, brojicu. U numerator, ok, to je k, kroz k minus 1, k. Ovdje će biti c minus c 0. I onda, sa čime će to da se množi? Ha, g od c i g od c će da se skrati. Ups, ne može bolje da bude. A? Cute. Cute. I sad, šta meni interesuje? Meni interesuje šta je ova nula napravila. Ova nula je napravila pol. A taj pol ima ovu konstantu k. I koliki će ostatak biti? Ostatak u polu će biti, dakle, ovo ovde, nema nikakve polove, nema ništa nije sporno, nikakve polove nema u z nula. Okay. Dakle, šta je nula? Šta je z nula? Z nula je nula funkcije f od z. Dakle, pazite ovako, f od z nula je jednako nula. I to je nula koja ima red k. Okay. I šta ja dobijem? Ja dobijem da mi je f prim od c sa f od c, g prim od c sa g od c, kojom prilikom to je potpuno regularna funkcija, te stoga njen integral po konturi će da bude jednak nuli, plus k sa c minus c nula. Okay? I šta ću da dobijem? Dobit ću, kada uzmem da to integralim, dobit ću da mi to daje ostatak u polu koji je k. I na taj način ja dobijem da mi je integral od logaritma f od z, 2 pi j, broj nula minus broj polova. Kojom prilikom nule računam, recimo ako imam nulu trećeg reda, to će biti da je k jednako 3, kao da imam 3 nula. Ok? To je ono što sam htio da vam pokažem. Naravno, na potpuno isti način može da se radi sa polovima, samo što neće biti na k, nego će biti na minus n ili na tako nešto, i onda na taj način možete da uradite izvođenje. 23 minuta već me hvata panika sa vremenom. E, ovo je ono što je meni bitno. Meni je bitno da će broj nula minus broj polova biti promena argumenta vaše funkcije, vašeg f od z, kada prođete po konturi. Okay. Ovo mi je potpuno neblisko, ne snalazite se, ljuti ste na mene što sam vam ovo pričao. Hajde da vidimo kako to funkcioniše u praksi. Dakle, funkcionisanje toga u praksi je zapravo glavna stvar i to je ono što sam hteo da vam pokažem. A to da vam pokažem jeste kako priraštaj argumenta se vidi. A da, nisam to napisao. Čekajte da napišem to, pa ću onda da pređem na novu tablu. Šta je ovo integral? Gde da napišem? Mogu da napišem ovde. Ovo ću da napišem. E, to je ono što mi je jedino važno sada i onda posle toga idemo u veliko izvođenje. Mislim, nemojte da se plašite, to veliko izvođenje uopšte nije veliko, a nije ni neko izvođenje. Dakle, šta je ovaj integral po zatvorenoj konturi C od D od Ln, samo da ne zaboravim, od F od C. Dakle, ovo je malo chainovano, dakle imate malo lanac. Ln od F od C. Šta će to da bude? To će da bude jednako. J puta faza na kraju, faza na početku, delta. Dakle, j
puta delta fi, promjena faze, je jednako 2π j, puta broj nula minus broj polova, odnosno delta fi je jednako 2π puta broj nula minus broj polova. Što će reći da će meni faza da se promeni za 2π puta broj nula minus broj polova? I sad vi kažete pa da je to potpuno kretenski. Zašto? Zato što mi ja stalno pričam da je faza shiftabilna za 2π. Jeste, ali ne kontinualna faza. Dakle, kad sam izvršio kontinualizaciju faze, ona više nije shiftabilna za 2π, jer shiftovanje za 2π vam pravi prekid u fazi. Dakle, vi posmatrate fazu, argument, kao kontinualnu funkciju. Počnete od jedne faze, pa onda pratite koliko puta obilazi i onda gledate šta se događa i broj obuhvata koordinatnog početka, dakle, ukupna promjena faze je broj nula minus broj polova. Još uvek vam je ovo neblisko. E, kada ovako je nešto neblisko i kada je nešto abstraktno, kao što je očigledno bilo i Brianu Douglasu, kao što je bilo i meni, najbolje rešenje je da uzmete i da promenite ekran. I onda pogledate i napravite program. I evo ga jedan program koji se bavi ilustracijom toga. Mi ćemo sada da prođemo kroz program, taj program ćemo da ravnujemo, ovo je Octave, on služi za nešto drugo. Ovde je Nyquist, ovde su Nyquist arije, je li tako? Ovo je i Python, ne, nije, to je... Samo sekund. Šta se ovaj guli? Nyquist argument. I Python. E, to je ono što sam htio. Zato što se Nyquist zove direktorijum, pa mi se javlja u oba. Tako, to je to. Ctrl-Alt-LS. Nova strana, vaša. Kažem jedan LS i u tom LS-u se nalazi argument.py program i nalazi se neki rad koji hoću da vam pokažem. Ovo je samo pitanje plotovanja, to ste učili, i ima jedna funkcija koja se zove continualizuje, continualize. Ja sam je napisao, pa ne znam nikako da izgovorim kako sam je definisao. Čekaj, sam je promenio? Jesi, promenio sam prezentaciju. Dobro, sam da se ja vratim na ovo i da se vratim na ovo. Evo. Dakle, to je funkcija koja kontinualizuje vašu fazu. Šta je uradio? Ja pratim šta se događa sa fazom koju sam dobio kao atan 2 i po potrebi dodajem 2π, odnosno oduzimam 2π, ako imam naglu promjenu faze koja mi ukazuje na prekid. Kolika je ta nagla promjena faze? Otprilike oko 2π. 2π je 6,28 pa tako dalje. Ja sam procenio da mi je ta granica zbog numeričke greške i ključeva drugog 6 i zato je to samo arbitar. I sad šta ću da uradim? Ja ću da definišem konturu. Sećate se te priče kontura, odnosno ona kriva. Evo je kontura. Ta kontura će biti kružnica sa poluprečnikom 5. I ta kružnica sa poluprečnikom 5 će da bude nešto po čemu će da se kreće naš cet. A cet će da se kreće po fazi koja počinje sa 0, a bit će zatvorena kontura, završavajući se sa fazom 360. I bit će u 360 jednu tačku. Dakle, šta će da bude teta? Teta će da bude radians of degrees, dakle ovo dek je faza. Dakle, šta je moja kontura? Moja kontura je r e na j teta. To je to. I evo, c1. To je r, dakle ovo je poluprečnik, koji je 5, tako sam zadao, puta e na j teta. I ovde imam niz primjera funkcija, ja ću da počnem sa primjerom funkcije koju sam upravo pokazao, ali nisam radio izvođenje, a to je ako je f od c1 po c. I sad, šta mi je c2? C2 je array of list of map, dakle ovu funkciju koja je c, ću da preslikam na, ona će da bude, pardon, c1, c1 je kontura, evo je kontura c1, to c1 ću da preslikam preko funkcije f od c na c2. I hoću da vidim šta ću da dobijem. Dakle, pazite, koja je moja funkcija? Funkcija je isto što, od čega sam pošao. Dakle, imam konturu c, c se kreće na ovaj način, kontura je c1, vratim to isto kao c2. Šta mi je ro? To je logaritam od apsolutne vrednosti c2. Šta je fi? To su degrees of continualizuje, I don't know how to pronounce that, angle. Šta mi je angle? To mi je atan 2 primenjen. Dakle, vama Python, ovaj numpy ima funkciju koja vam izdvoji imaginarni realni deo i uradi atan 2 od toga i dobijete to od c2. I sad, šta dobijem? ZMP, to je broj nula minus broj polova. To je integer od ram, dakle ceo broj, od faza na kraju,
minus faza na početku kroz 360 stepeni. I to ću da mi isplotu. Okay. I šta ću da uradim? Isplotovat ću dve funkcije, to je kako rho zavisi od degrees, kako putujem po mojoj konturi, kako mi se deg menja. Dakle, ovaj deg mi je dummy variable, gde sam ga definisao, evo. Jer mi taj degrees definiše gde se nalazim na konturi. To je to. I onda ću da isplotujem to isto za fazu, i onda ću da isplotujem vezu između faze i između realnog i imaginarnog dela. Ok, to je to. Mogao sam ovo da uradim i na drugi način, međutim nije od nekog naročitog značaja. Šta je moja poenta? Kaže ovako, ranujem i šta ranujem argumentu. Ok, samo ću pre toga da sejmem ovaj file, Ctrl+S, ba. I evo, broj nula minus broj polova je tačno 1. To je potpuno u skladu sa ovim što sam vam delimično izveo. I pogledajte šta se događa. Evo, dakle, meni se kontura preslikala u samo sebe. Preslikala se u, do duše, logaritmovanu verziju sebe. Dakle, preslikala se, ovaj 1,5 pa malo jače, vam je ln od 5. Dakle, logaritam od 5 vam je tih 1,6, evo ga, 1,5 pa malo jače, i to je to. I vi ste prošli po toj konturi ceo jedan krug. Kako vi to vidite? Tako što po toj konturi kad ste se kretali, treba da pogledate šta je bilo sa ovim. Šta je bilo sa rom? Ovo je bilo konstantno, ništa se nije događalo. To je upravo taj 1,6,0,9, dakle to je logaritam od 5. A pogledajte sa fazom. Faza je krenula u nuli, pa je rasla, ali podeljeno sa 360 i crtano do 360 stepeni. Sjećate se onog problema koji sam imao sa kontinualizacijom, sa definisanjem zašto ja to kontinualizujem? Zato što ja imam neprekidnu funkciju rho i hoću da imam neprekidnu funkciju faze kada se krećem po konturi koja je neprekidna. Sve ću da izbacim tu kontinualizaciju. Pogledajte što ću da ovo ću da izbacim. I onda će file da bude samo upon 2, odnosno degrees. Pustim istu stvar, isti problem. Ne. I pogledajte šta se desi sa fazom. Koliki je priraštaj faze? Od 0 do 0. I to je ono što nigde nisam uspeo da nađem, ni po knjigama, ni po Wikipedijama, nigde, i zbog toga sam zapravo pričao celu ovu priču. Šta znači priraštaj argumenta? Priraštaj argumenta, ali argumenta koji je kontinualna funkcija po konturi. Dakle, ja se krećem po nekoj konturi i pratim amplitudu, logaritmovanu, nelogaritmovanu, sasvim se jedno, ne interesuje me uopšte ta amplituda, interesuje me samo faza. I ta faza se tretira kao neprekidna funkcija. Jer u protivnom, ako koristite uobičajenu funkciju argumenta, vi nikad nećete ustanoviti broj 0 minus broj polova. Jer 2pi puta ceo broj je ista faza kao i 0. I evo vidite šta se desi ako nemate kontinualizaciju i šta će da se desi ako imate kontinualizaciju. Ctrl+S nam ja ovo, random ponovo, ok, i tako. Dakle, sad vidite da je priraštaj argumenta bio jedan ceo krug, što će reći da imamo jednu nulu u celoj priči. Ok, onda šta je sledeća funkcija? Sledeća funkcija, ajde malo da zakomplikujemo, da preskočimo jednu, kaže 1 sa cet. Pustim ponovo i kaže broj 0 minus broj polova je minus 1. Tačno, imam jedan pol u konturi, to je 1/S funkcija, i pogledajte, faza je krenula na dole i završila se na minus 360 stepeni. Dakle, to je to. Ok, ovo je kilo. Znači šta je problem? Pogledajte, ovaj polarni plot logaritamske funkcije, logaritma od f od c, je isti kao i u prethodnom slučaju. Dakle, šta nismo videli? Nismo videli kojim smo putem prošli. Dakle, nemam na ovom plotu orijentaciju. Da li sam obišao kontraklokvajs ili sam klokvajs izvršio obilazak. Dakle, to je podatak koji ja nemam, koji mi je nestao. Ok, ajde da napravimo stvari još gore. Stvara još gore je da se vratim jednu stanicu gore, jedan stepen gore i bude cet na 5. Ranu je ponovo problem i kaže broj 0 minus broj polova je 5, što je sasvim tačno, jer imam pol, imam nulu koja je petog reda u koordinat na početku. E, ima još nešto. Zašto je uopšte razmatram nula ovde? Zato što kad uzmete logaritam od neke funkcije, nule te funkcije se pretvaraju u polove logaritamske funkcije, a polovi te funkcije ostaju polovi logaritamske funkcije. Ok, zašto je to tako? Čekajte, moram da se vratim ovdje.
Mislim, ipak ima mnogo da se isključe, ja sam mislio da to mnogo manje. A, evo ga ovde. Šta mi treba, šta mi treba, treba mi parče tabla. Gde imam taj par... E, evo gde imam parče tabla. Ok. I sad kaže ovako. Imam nekakvu funkciju. Ovo je x. Ovo je ln x. Ovo je 1. Kako vam izgleda ln x? Izgleda vam ovakva funkcija. Okay. I sad pogledajte. Kada vam je x 0, ok, ovdje ima vrednost koja je minus beskonačna. Dakle, to je pol, dakle, teži beskonačnosti modul funkcije. A kada x teži beskonačnosti, opet imate pol. Šta ja razmatram? Ja razmatram funkciju koja je ln od c, što je jednako ln od rho plus rho n, n, n od fi. R e na j fi, što je jednako rho plus j fi. Dakle, ln od toga je rho plus j fi. Šta je problem? Problem je što od ove funkcije, ovog c, što smo razmatrali kao je, od c, kada je c jednako nula, ja imam pol ln-a. Kada je c beskonačno, ja imam pol ln-a. Dakle, to je moja poenta, to je ono što mi je bilo važno. Dakle, da vidite, da od te funkcije f, koju ja razmatram, nule će da budu polovi logaritamske funkcije, polovi će da budu polovi logaritamske funkcije. I tako su i nule i polovi ušli u priču. Mi bismo bili radi da ih zaobiđemo, međutim, nažalost, ne ušli. Vraćamo se nazad na ekran, okay, i evo nas ovde. Dakle, sad ovaj program, dakle, kada je c na peti, ja iz onog diagrama ne vidim da li sam prošao 5, 17 ili 1. 5 puta po krugu, 17 puta po krugu ili 1 po krugu. Zašto to pričam? Zato što stvari nisu jasne, zato je nastao ovaj rad. Ali polako, nisam to hteo da vam pokažem, nego sam hteo da vam pokažem nešto drugo. A to nešto drugo je, hteo sam da vam pokažem, jesam da ranao taj problem, gde mi je prolazir, sam sekund, izvinite. Evo ga, i gde su diagrami? Evo je diagram, jedan diagram, drugi diagram. Evo vidite. Ja iz ovog diagrama ne vidim koliko sam puta prošao po krugu, ali iz ovog diagrama vidim. Dakle, amplitudski diagram u suštini ne interesuje ni zašto. Dakle, amplituda je sve vreme bila ista. Međutim, ovde vidim da sam prošao dva puta do ovde, pa sam prošao četiri puta do ovde i ovde sam prošao peti krug. Dakle, ovaj diagram, kako mi se po konturi kretalo fi, mi kaže koliko je broj nula minus broj polova. Ovde uzmem koliko ima, ovde oduzmem koliko ima i ta razlika mi je broj nula minus broj polova i imam ih 5. Na to sam htio da vam skrenem pažnju. Okay. Šta je sledeća stvar? Sledeća stvar, ja sam već komentarisao out ovaj c na peti, imate 1 kroz c na peti, ctrl s. Šta će da bude? Kad ranom argumentu će kaže minus 5. Šta se događa? Pa potpuno isti diagram kao i u prethodnom slučaju. Kao i u prethodnom slučaju, kao i u prethodnom slučaju. Kao u svim prethodnim slučajima. Samo, ovaj polarni plot mi ne kaže da sam prošao 5 puta oko koordinatnog početka. To je dosta važno i mislim da je ovaj plot, kako vam se faza, i to kontinualizovana faza, kretala po konturi, vam govori kolika je razlika broja 0 i broja polova. Ok, imaš nešto? Hajde sada da vam pokažem na šta bi ovaj užas ličio kad ne bih uradio kontinualizaciju. To je funkcija koju nemate by default. Ja sam morao da je pišem za potrebe ove prezentacije, to su za potrebe ovog predavanja. Koliki je broj nula minus broj polova? Pogledajte, da nismo uradili kontinualizaciju, on bi rekao, bez obzira što ja imam pet polova, odnosno jedan petostruki pol u koordinatnom početku, on kaže da je razlika nula. A zašto je razlika nula? Pa razlika je nula, zato što sam shiftovao fazu svaki put za 2 pi kada je bilo potrebno i onda od ove nule oduzmem ovu nulu i dobijem pogrešan rezultat. Kažem vam, nigde kontinualizaciju faze niko ne pomene, nigde vam niko ne pomene računanje faze, a onda svi očekuju da vi to znate, da vi to razumete. Dakle, ključni za celu ovu priču, ključna stvar je ova rutina ovde kontinualizacije koju sam napisao samo za potrebe ovog predavanja. Dakle, šta ću sada da uradim? Fazu neće da bude degrees of angle of z2, nego će da bude degrees of kontinualizovanog angla kada sam se kretao po konturi. Dakle, kontinualna kontura, neprekidna kontura, hoću da imam neprekidnu fazu. Ctrl S ne mogu, vratim se gore rano,
i pogledajte kako lepo izgleda faza. Ok? To je to. Koji je rezultat u njegovu vašem? Ok, kad smo ovdje, a šta će se desiti ako je malo pomerim to i bude petog reda, rekao, bude c minus 1? A? Ok, može. To je u jedinici, dakle, to je nestabilno. U osnovu što nas tiče, samo broj polova. Radno argument. Koliko ima? 5 komada. Pogledajte, ro je bio zanimljiv, nešto se tu događalo. Faza se opet, na doduše malo talasastiji način, promenila za minus 5, dakle imam 5 polova, dakle broj 0 minus broj polova je 5, a pogledajte na šta je ličio div. E sad, možete zamisliti pitanje da vam ja postavim, odrediti koliko je puta ovde hodograf ovog vektora, koliko puta smo obišli oko korenog početka po ovoj krivi. Idealno za ispit, dušo da. Dobro, ajde sad da uzmem da improvizujem još malo, da ubacim jednu nulu u korenog početka, Ctrl S. Šta očekujem da će da bude? Jedna nula minus 5 polova, bit će 4, minus 4. Rezultat, ajde da ranimo to, ranimo na tačku, pa minus 4. Ok, to je to. A to da je minus 4 možete da vidite iz ovog diagrama ovo. Ono što vam crtaju, kod Nikristovog plota je još gora stvar od ovog diagrama i tek tu treba da se snađete. Šta vam kaže da je minus 4? Da je broj 0 minus broj polova 4? Ovo je diagram. Ovde sam se zakucao kontinualizovanom fazom od minus 4, ovde je ovo. Nažalost, ja ovo nigde nisam video u literaturi i zato je meni bilo potrebno da ja to objasnim sebi da bih znao šta da radi. Šta se tu radi? I zbog toga sam ja ovu bacio u predavanje. Šta je ovde bilo? Ovde je bilo c nije bilo, to je bilo 1 i nije bilo c minus 1 na 5, nego je bilo c na 5, kontrolasnije. Neka malo složenija funkcija koja ima u krugu 1 nulu i 4 pola, kontrolasnije to. 1 nula, 4 pola, odgovor je minus 3, ali tako? Evo pa, odgovor je minus 3. Pogledajte kako izgleda ovde. Ro na kontinualnoj konturi je stalno bilo kontinualno. Za ro nisam morao da radim nikakvu kontinualizaciju. Međutim, nisam imao sreće sa fazom i zbog toga sam morao da radim kontinualizaciju faze. I evo, minus 3. Dakle, 3 puta smo prošli oko korenog početka. I što možete, naravno, da vidite iz ovog dijagrama ovde. Naravno da ne možete da vidite, ali to su lepi dijagrami za crtanje, izgledaju naučno i oni se predaju. Ubijemo ovo. A dobro da ima jedan slučaj kada mi je negde nula, sačuvaj me Bože daleko. Kontrolasim. Šta će se desiti? Ranujem argument. Broj 0 minus broj polova je 0. Pogledajte što je bilo sa fazom. Išlo je na gore, išlo je na dole. Ro je bio ovakav. Nijedno niste obišli korenog početka. E sad vidite, sve ove lepe šarene slike divno daju rezultate gde nemate obilaske oko korenog početka. Dakle, kad ova kriva ne obuhvata korenog početka, znate da promjene faze nema. Super. Ja sam oduševljen. Dakle, nema polova, nema nula i to uvek lako mogu da ustanovim zato što korenni početak nije obuhvaćen. Međutim, kad imam više obuhvata, e tada mi nastaje ambiguity i taj, dvosmislenost, višesmislenost. E, a ta višesmislenost mi je dala istu konturu za slučaj kad imam 5 polova, 5 nula, 1 nulu, 1 pol. To ste već videli u primjeru. Ubijemo ovaj primjer. Ajde, napravimo fundamentalno različito. Opet je napolje, ali, jesam kontrolesno, nisam kontrolesno, evo ga, rano argument. Ups, evo ga. Super, dobijemo ovo. Ovo je ono što mi kaže, počeo sam sa fazom 0,5, završio sam sa fazom 0,5, to u prevodu znači ništa mi se nije desilo sa promenom faze. Evo kako izgleda divno. Dakle, nismo obuhvatili korenog početka. Dakle, broj 0 je jednak broj polova. Da li ih ima ili ih nema, to nismo rekli ništa. Dakle, oko toga ne, ajde taj primjer da vam. Dakle, nisam vam dao taj primjer, nijedno. Ajde da izmislim jednu takvu funkciju. Kako se ovo zove? Temporary function. Temporary function neka bude jednako. I šta neka bude? Neka bude u tom negde jedna nula. Neka bude c minus 3. I neka bude 1 pol, neka bude c minus 4. I evo da pravilim pisanje u Pythonu to sevenu, ranujemo, nula. To što imam 1 nulu i 1 pol u konturi, ja pojme nemam. Fenomenalno, nisam mogao bolje da očekujem. Pogledajte kako izgleda vaša kriva.
E sad, postavlja se naravno pitanje, a koliko puta ste obuhvatili korenjutni početak? Naravno, tu je pitanje, vi ste prošli kroz korenjutni početak, vidite, dobijete lepu šarenu sliku. Šta je bilo sa fazom? Evo je kontinualizowana faza. Ovaj diagram vam kaže, jednak je broj gula, broj polova. Ovo mi je duboko žao što, to ćemo da senimo, neću ovo da zaboravim da predajem sledećoj generaciji, dok ne zaboravim farbu. Jedna bliska nula, ovdje ćemo da dobijemo opet nulu, bliska nula, faza od nula. Dakle, ovaj fazni diagram je ono što gleda. Kako izgleda šara? Šara izgleda prilično lepo. Izvinite, koliko puta ste obuhvatili korenjutni početak? Evo vas nigde će baš lepo da mi kaže koliko sam puta obuhvatio korenjutni početak, jer udaram taj korenjutni početak. Okay. Onda imamo C plus 5. E, to C plus 5 je problem. To nije obuhvatila ova teorija. Zašto? Zato što nisam predvideo polove na samoj konturi. Ova nula na konturi je polologaritamske funkcije na konturi. I tu ćemo malo da se zbunje. Ok? Ja uzmem i ravno. Kaže nula. Dobro. Ali pogledajte, tu baš nije jasno šta se događalo. I pogledajte šta imate. Imate diskontinuitet u fazi. Kad imate diskontinuitet u fazi koja ova kontinualizacija nije zakrpila, to znate da imate polove vaše logaritamske funkcije na konturi. Gde vidite taj pol? Vidite ga u prekidu faze. Kakav je taj prekid faze? Šta je ovde faza? Ovo je fi kroz 360 stepeni. Koliko je četvrtina od 360 stepeni? 90 stepeni. Ovde ste došli do 90 stepeni pa ste skočili na minus 90 stepeni. Dakle, nije promjena za 2pi da može da se krpi, nego je promjena za pi. Ona ne može da se krpi, to je promjena faze. A promjena polariteta, ono, sa plusa na minus. I pogledajte šta je bilo, imate pol, ro. A gde je taj pol, idete u minus beskonačnost sa ro. Sledeća stvar je isto to, samo u pol verziji. To u pol verziji je sa C plus 5. Da vidimo šta će se desiti. Opet imate nulu. Sve isto, samo što ide u plus beskonačnost. Ok? To je to. Ro. Imaginarni deo, dobro, nije mi jasno zašto mi je ovde ide u negativnu stranu. A, jeste, normalno da ide u negativnu stranu zato što je 1 kroz c, u redu, sve redu. Sledeća stvar je, imamo dvostruki pol na imaginarnoj osi, odnosno dvostruki pol na konturi, ne na imaginarnoj osi, ne na konturi, kontrol s. I evo ga, jedan, drugi. Vidite da imate dva prekida. Onda što imamo sledeće? Sledeće imamo unutar konture dva pola i tu će situacija biti potpuno čista. Evo vidite, broj polova je dva. Nemate punu rezonansu, dakle nemate one dve beskonačnosti, ali imate nešto blisko tome i pogledajte promjena faze, se vidite. Dakle, ovaj poslednji dijagram je ono što vam govori sve. A taj poslednji dijagram, razlika ovoga, i ovoga vam se daju ovde u broju 0 minus broj polova u ovom programu. Što imamo još? Imamo još, evo sad ću da završim, nemojte da se sekirate. Dakle, imamo sada još i nulu dodatu na to. Ravnim to. Raga. Cela stvar je shiftovana malo. Nula je uračunata. Kolika je promjena od 0 do minus 1? Dakle, broj 0 minus broj polova je 1. Koliko imam polova? 2. Koliko imam nulu u konturi? 1. Onda, isto to, samo što imam van konture 2 pola. Opet dobijem lepe šarene slike. Ali pogledajte šta je sa fazom. Kako izgleda dijagram? Pogledajte. Dijagram nije obuhvatio korenjutni početak. Dakle, to mi je najlepša moguća situacija. I jedino tada ovaj polarni plot vam daje dobar, potrebni, praktičan rezultat. Kaže, broj nula je jednak broj polova. Nemam obuhvatanje korenjutnog početka, super, sada sam miran. U svim drugim slučajima morate da gledate ovaj video. To naravno nigde neće da vam više otvije. I evo nešto, džombasto, bombasto, velik broj, šta je ovo? Četvrti red polova, peti, šesti, sedmi. Dakle, unutar konture od tih je koliko? Ovde četiri, pet, šest, šest polova. A imam jednu nulu van konture, drugu nulu i treću nulu, dakle 3 i 6, 3 je, znači minus 3 rezultat. Jesam sedno, nisam sedno, kontrol S.
3, to je to. Hop, evo se. Šta je rezultat? Šta sam rekao minus 3? To jest, ja sam jesu, minus 3. Ali vidite, nisam počeo od nule, pa mi nije lepo, pa ovde, ali koliko sam prešao, koliko je span? 1, 2 i još 1, 3. To mi je rekao rezultat minus 3. Dakle, ovo je bio najsloženiji slučaj, što je logično, videli ste koliko je funkcija. Kako izgleda dijagram? E sad, na vama je da ustanovite koliko puta smo obuhvatili koordinatni početak. Dakle, ovaj program sam ja napravio, ranije sam ja to ručno i nešto sam sebi crtao, da razjasnim šta se događa, i nisam bio zadovoljen, zato sam napravio ovaj program. Ovde možete da se igrate, da probate, da vidite šta se desi kada se krećete po konturi. Možete da izmišljate vaše primere, možete da modifikujete program, možete da ga generalizujete, da pravite, da štampate šarene slike, lepih slika može da se napravi. Šta sam ovde hteo da kažem? Ovde sam hteo da kažem da se na promenu argumenta, da vam promena argumenta kaže kolika je razlika broja nula i broja polova u konturi. I to je ono što nam princip argumenta kaže. Ja ću sad da se vratim samo na sekundnu kameru. Kao što vidite, nije bilo lako. Kao što, ako se pozabavite malo time, vidjet ćete da nije bilo teško. Nije bilo nikakve fizikalije, nekih velikih zamena, smena, rešavanja diferencijalnih jednačina, sve je bilo prilično jednostavno. Međutim, bilo je jedno logičko stepenište, gde ste morali svaki stepenik, koji vrlo lako može da vas zavara, da preskočite i da se zbunite. Gde sam ja grešio? Ja sam grešio u chain rule. Ja sam grešio da li je cet ili je f od cet. Onda nisam bio zadovoljan kako se vam uveo potrebu da se kontinualizuje faza. Faza je prilično abstraktan pojam, zato što je shiftabilna za 2pi. Međutim, ako se ja krećem i očekujem kontinualnu fazu, tada je situacija jasna. I zašto sam izašao ponovo da mene vidite? Ovu situaciju ja poredim sa situacijom kada se nalazim u Novom gradu. Na moju sreću ili žalost, ja bih rekao sad žalost, a dok sam bio mlađi mislio sam da je sreća, kroz mnogo gradova sam prošao i na mnogo mesta sam morao da učim gde je 28. ulica, gde je 30. u kojoj sam stanovao, gde je Broadway, gde je Baseline, gde je Plaza Mayor, gde je Puerta del Sol i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, ovo je kao da se nalazite u Novom gradu. Bićete u početku zbunjeni, nećete znati gde vam se šta nalazi. Međutim, ako želite ovo da razumete, samo se krećite kroz taj grad, generišite primere i kroz te primere ćete shvatiti šta smo hteli da postignemo. Zašto sam ja ovo pričao? Zato što kontinualizaciju faze nigde po knjigama nisam našao. I onda kad mi kažu promena argumenta za 2pi, a šta znači promena argumenta za 2pi? Kad crtam da mi se faza promenila, da li mi je faza ovde pisao, koliko je ono bilo, minus 3pi pola ili pi pola, meni je to na mom dijagramu, kada merim, potpuno ista stvar. Kako može da bude različito 2pi? Zašto mi je potrebna? Kako je moguće da to imam? Da mi to nešto govori? Jeste moguće, zato što sam pretpostavio, dakle, bilo mi je potrebno da bi koristio princip argumenta, da mi faza kao funkcija bude kontinualna. I zato sam izvršio kontinualizaciju faze. Nažalost, to nisam našao po knjigama. Pravi Nyquistov kriterijum na sledećem času i time završavamo sa svom matematikom i teorijom.